Dobro veče. Slađo, ko je po tebi jedna, ko je sosio po tebi jedna ili više osoba pokazale pošle sinjošnje zadrovizije Ljubomoru, neko zavisti, znači neki pak, sve da im je krivo što nisu tu kao pobednici, tako. Ko je više osetio? Ko je najviše osetio, jel? Pa ne znam sad iskreno da ti kažem, nisam nešto sad videla neku... I svidla neku zavis pakost? Pa iskreno nisam videla neku sad zavis pakost. Što se mene tiče, čak nisam ni komunicirala sa ljudima posle za drugovizije, tako da ne, nisam stvarno... Nisam videli kožu, kako nisi videla? Pa ne, nisam osetila zlu... pakost nisam osetila, osetila sam depresiju, to je druga stvar. Pa na to, to je druga stvar, da, ali nisam... Sujeta, zavist, to nije tu. Ja to nisam osetila kod Bože, ja sam više osetila... zbunjenost, osetila sam malo depresiju u smislu kako se pokazao dečko zato što on ipak je pevač i naravno svi pevači koji su izašli na scenu, a pevači su, tako da, a zlo pako... Pa ne, nego hoću da kažem da nisam osetila nikakvu zlu i pakost od zadrugara, zavist. Eto, isto. Mislim da je sve okej. Da, što se mene tiče. Ko je po tebi bio ljubomoran? Boža na jedan. Boža, čim je ušao unutra, pitao odmah kako je, Miki i ja smo mu rekli, i bio je Mikica tu. Nisam ništa pitao, vi ste sami prije komentari. A, bravo, izvini. Prvo smo rekli, gde si Božo, rekao, brate, čitao si tekst, ono, užas, ono. I to si u stvari kako je bilo, Božo. Drkali smo te malo, rekao, loše je bilo. Ubo nego on. Tako je, ja iskreno sam čuo Marinkovića. Marinković je otpeo slična boja glasa Tomi, kao da ga je teo da ga imitira, ali nije ga imitirao. Meni, kad si krenuo da pevaš, krenuo sam pludiram. Tako je, bravo, ali nećemo te hvalimo sada. Bože, odmah govorio Miki, a vi ste baš isto bili dobri. Odmah je pokazao tu sujetu što posjeduju mnogi pevači. Ali, eto, o tom potom, to je Boža. E, si ostio sujetu? Mogu da dodam nešto, ću mi? Tremu si imao, a pevač si, dobro. Ok, svako ima tremu pomalu, ali ti si mene pitao, e, koju intonaciju, da li da pevam ovo, ono, to ne sam pevač da me pita. Ti treba sam da znaš. Ovo je studio, televizija, nešto drugo, tako da ne... Nije to drugo, to je sve isto. Izađeš na scenu, čuješ melodiju, pevaš. Ali ajde da si ti pogrešio, nego ti si trebao kažeš, jebi ga, zajebo sam. A ti si ima rekao, Mikiju, a, vi ste baš bili dobri, a, vi ste mi bolji. Pa ja se šalio sa vama. Nise šalio, ti si mala, ti si ljigica mala. Takav si, mala pičkica, ljigica. To je moje, ali ja sam siguran da je tako. Mala ljiga, pička koja... Kao što rekli, kad bi došao do vlasti, sebi nas gazio. Konstatovali ćeo mi da ima vlast ili da je drugačije, mislim da bi gazio po nama. Verujem, da bi nas karo. A zbog čega mislite da bi Božo bio takav prema nama dečko? Pa zato što znam takve ljude kao on. Nema sad neke argumente posebno, ali znam kakve takve ljude kao što je on. Dođe se lepo pita, e Petrući, ajmo da te pitam nešto za savjet jedan. A kako ja se ne vidim ovde, ovo ono, ja mu kažem, Božo, ne moraš se trudiš da budeš budala, budi to što jesi, pa ako te vidi, vidi, ako ne, ne, pevaj, radi što. On dođe onda ovde, krene emisija, on krene sve da pljuje ovde, aj bre, više, blin, svojim klošarima ovde, ja sam gospodin, ja. Tako je, ovde si bio, Adame, gde si, Adame? Zbog tog što sa stolom pričaš jedno... A onda Milan mu nešto, sprde ga šalu, našali se, onda je tu isto pokazao suju, tu ne može prihvati šalu. Onda krene Milana da proziva, za to si popio honorar, valjda ili nisi, tako je rekao Milan. Onda posle izvini, ti se uvijek, znači nema, ne mogu da ti definišemo, jedino da si ljigavac. Samo dodam, ja mislim posle ovog kiosa, što gledam Božu danas, svi smo primetili da te nema nigde, da si sam po ćoškovima, nisi kim reč, nisi progovorio. Tvoja najveća greška je što si maksimum svog učešća u ovom realitiju čekao prvu za drugoviziju. Doživeo si na neki način debaklu i ne znam šta ćeš sad... Što si pevao kad se završila pesma? Što si pevao onu pesmu? A to je za Gocu Božinovsku, pripremio si to. Ja volim na suvo da otpevam tako nekako. To mu je bilo iznenađenje za Gocu Božinovsku. Na suvo da ih pokazuje kako, e, nisam ovo otpevao, dobro? E, ne vidite, znam ja da pevam. On ja rekao da otpevam i ja. E! Daj da mu damo još jednu šansu, otpeva nešto. Ajde, Božo, daj! Na suvo si tražio. Dobro, tiše, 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 čuvaš.
ja sve volim saslušati, kritiku i sve, okej, okay, to je tvoje mišljenje. Jesam u jednu ruku, što nisam. Petrući, to je to, Petrući. Kako? Sve okej, okay, nema ljutnje, brate. To je to. To je to, da, da. Imaš li možeš više sada? Ma kakvi, šta imam, nemam ništa. Šta. Okej. Napred. Ivan Dragić. Pa ja ću onda, ja sam svima dao. Počne polatišan. Tišina. Ko je uzi dve pakete? Ti. Samo to ti. Pola mi je dao šap, pola jednu sam uzeo. I to sam dobio, nisam uzeo. Neki, da, Milica, mi je dala Milica pakete na poklon. Mico! I dobio si od nas pakete. Koji hvas? I pola si dobio od šap. Koji hvas, bre, budaletino jednom? I dobio jutro svoje. Što tebe briga za moju jebote, i ovdje imaju svoju hranu pa da uzimaju hranu jebote. Da pričam o drugim cigarama. Što ti mi je, pa ja podelim tu platu. Jesi, jesam ti dao danas cigaru? Petruće, jesam ti dao danas cigaru? Rodnije sam ti dao danas cigaru? Dobro, ali ti kažem da ne možeš, Miki može da uzme celu zato što... I Miki ima svoje i dobija, što? Da, ali Miki deli svima jer ovdje niko... Ja delim svima, nemoj da mi tražite cigaru. Nisi ti Miki, to ti kažem, nisi Miki. Sa Mikijem je to tako od... Evo, Miki... Ja me huli kura što je s vama s Mikijem. Pa nemoj da uzmeš celu paklicu, da tražiš svom. Tri paklice, razumeš? Ko je uzu paklicu? Ja, ne, kažem ti za sad za igru isto. Prvo, ja je neću uzeti, ali pojta priča ti kao, prošli put kao ti nisi ti Miki, šta je Miki? Šta je Miki kad su cigare u pitanju? Prošli put kad pitam si ti trebao, Miki, pa ne možda mi pitanjem, pitanjem na pitanje. Ja, a ja ne delim. Pa nisam rekao da ne, ne. To što Miki ide svaki dan po kući i priča kako je delio, to je njegov problem. Ja, ne, pa Miki stalno, ne. A ja ne delim. Jel ima ovdje neko da mu nisam dao cigare? Jesi li dao danas cigare? Ja svak dan podelim kutiju cigara. Znam ti, ja idem. Nego ona svak dan daš kutiju cigara. Šta? Ja svak dan kutiju podelim. Ja neću uzeti. Ja neću uzeti. Neću, nije bolje. Ne, ovo je na njen račun, ne na tvoj. Pravu je, nisi ja, ne deliš ko ja. Eto. Šta ne delim? Kako znaš ti, jer broješ ti moje cigare? Svak dan ti podeliš kutiju cigara ljudima. A ti podeliš da. Da, podeli kutiju cigara. Okej, ko je danas uzao Mike cigare? Svi. Ko je danas uzao od mene cigare? I šapet, eto. Druže, ja pričam od početka. A nije mi bitno i da daš celu, nego ona kao, ne možeš ti, prvo nisam ni planirao. Ali to je tako, Miki, uđite, samo da vidim. Pa zamar, ti uđeš. Evo, okej, ja neću nikad imam svoje. Nemoj da mi niko traži cigaru, kraj priče, ja sam zadovoljen. Ni ništa za tebe. Ebi, šta ko traži, ti nama traži. Ja svima sve dam. Ti nama traži. A meni svakta treba biti cigare, niko mi nije dao. Ova mala, kvarna, pre neki dan vodi Miću da mene Mića pita da li imam cigaru. I onda ja iz zajebavanja kažem, sad mi vrati kad dobila. Znaš kako mi je dala? Marko, vidjeli su da to. Ja kažem, ne treba. Evo je u meni da pričate da ne. Ja ću stvarno da počet. Nije tačno, daješ jednoj grupici ljudi, ne daješ svima. Šta si, evo, primjer. Primjer, šta si meni za ovih mesecara dala? Čekaj, čekaj, čekaj. Ne, nisam ju čimo. Reci mi, a reci mi šta si meni dala za mesec dana. Šta si dala meni za mesec dana? Nisam tebi, nisam mi tražila. Ali nisam ljudi, ljudi. Onda meni traži cigaru! Idi kod Mikija pa mu traži! Ali tebi ne moraju svi da traže, znaš onda koji su šaši? Da svi jedu tako da možeš ponuditi kao ona, ona je ljubo! Pa ja sve reći! Pa ja ti pukao sam prošao pored njega koji mi dala sve minuto! Daj mi Anjo, jesi znala! Ali ti daješ toj grupici ljudi, ne daješ svi! Zato što oni meni daju! Ja dam uvek! Ali ne možeš da daješ i kažeš ja dajem svima! Tako ima pravo da te pita pa ne da kažeš ne dam! Nego da njegov... Upravo. Ne, ne razumiješ. Sad sam te pitala šta si meni dala. Šta si meni dala? I oni da smo se sve stipali na stoj. Meni, ja nisam, Meni nisi. I to je Marko insistirao, koliko sam ja čula. Da je Marko insistirao za stavio na sto. Naše, moj njegov. Ali to koliko sam čula da je Marko tražio. Šta smo podeli paklu cigara, ti ja sinoć. Ali opet, ja nisam ništa uzela. Ti si prva bre malo. Pa ona kaže svima. Nije tako. Ja te vidio, punem se paklu cigara. Ne, nisam ni jednu paklu. Evo, evo, punem se u sve živo i mrtvo. Paklu cigara je uzela ova. Nisam ni jednu uzela.
Marš bre, čukelo, jedna mala smrdina. Ti si čukelo, jebem te, učer te, jebem te. Ja tebe. Pa, cigara je dala svima. Nije uzela. Meni nije. Ne, Mike, evo ja ću disu. Ajde. Bože će Mike, Bože, ajde, Bože. Evo Bože će Mike. Kako da znam ko je nje? Mike, Bože će Mike, ajde. Evo Bože će. Tišina je. Alo, tišina. Reći, ja dajem svim, a daješ samo petor ili šestor ljudi ovde. Za mene. Tako je. Ne možeš reći, to isto ko ja dajem. Ok, doći se za tebe. Zašto misliš da si...